Čak 85% Evropljana nedeljno najmanje 3,5 sata dnevno provede upravo preko puta svojih malih ekrana. Televizija je od posebnog značaja u vreme pandemije kada se svi najvažniji događaji mogu čuti i videti u pravom svetlu. Čini se da su se ljudi upravo zbog toga umorili od svakodnevnog gledanja u ekran. Ja sam u penziji pa dosta gledam, mislim sve. Slabo gledam televiziju, uglavnom samo vesti. Par sati. 6-7 sati dnevno. Pa uglavnom nađem sve preko interneta, ne gledam uopšte TV, retko kad palim. Gledam utakmice, fudbalske, Arenu Sport, tako. I neke serije kad imaju dobro. Vrlo slabo gledam na televiziju. Kako je televizija vremenom sve više imala uticaj na javno mnjenje, tako se formirao i veliki broj programa sa raznim sadržajima. Svoje mišljenje o tome iznela je novinarka Danijela Gorčić. Mislim da je televizija najvažniji medij, onaj alat za informisanje, jako bitan, ali takođe jako bitna i za manipulaciju jer utiče na donošenje odluka gledalaca, odnosno drugih ljudi. Kvalitetni, zdravi, dobri programi zasenjeni su od strane zabavnih diskutabilnih sadržaja. Kakav uticaj na ljude ima televizijski sadržaj 21. veka, reći će nam sociolog Zorica Kešelj, koja sa đacima u školi često priča na ovu temu. Sve ono što nije dobro i sve ono na što smo mi navikli u našem odrastanju sada se pokazalo kao neka vrednost koja je isplivala na površinu, manipulisanje, laganje, neiskrenost, a znanje i obrazovanje nekako su došli u zapećak. Ono što može da koristi su razni edukativni programi na bilo koju temu o kojima mi danas pričamo, naročito na temu nauke i znanja. Toga je sve manje na televizijskim programima, prosto znamo i sami da sve ono što ne donosi profit, nažalost, danas je isključeno. Sve ono što donosi profit, makoliko bilo pogubno, insistira se na tome. Svetski dan televizije obeležava se 21. novembra, a neki od najgledanijih televizijskih prenosa bili su letnje olimpijske igre u Londonu 2012. i Rio de Janeiro 2016. godine, kao i svetsko prvenstvo u fudbalu u Moskvi 2018. godine.